Ruski, moćni ruski narod nas je uvek pomagao u našim kritičkim trenucima naše istorije i mnogo puta naš opstanak, naša sudbina na ovom vetrovitom Balkanu zavisila je od Rusa. To se dobro pokazuje 1914. godine, 15. i 16. kada je Srbija došla, tako reći, do kraja svoga postojanja. Tada se čuo glas ruskog cara Nikolaja II. Koji su našu veliku radost je podignut spomenik u Beogradu, centru Beograda. Blagodareći njemu, izbjegla srpska vojska je našla se utečište na Krfu i kasnije prodrla zajedno sa saveznicima i oslobodila Srbiju od neprijatelja koji su često bili dotakli. Ono što je bilo u prošlosti, bit će i sada. Predstavnici naše crkve dugo godina su se školovali u Rusiji, otcu se vraćali, ovdje postavili sveštenici, episkopi i patrijarci. Tako da je naša istorija svojim bićem vezana za istoriju ruskog naroda. I drago mi je što je i ovo večer posvećeno toj svezi, tom jedinstvu, koje će se podgrejati, bez obzira što ima nekih koji drugačije razmišljaju od naroda i od istorije. Hvala Bogu, to su samo izuzeci, a izuzeci će ne pravilo. Neka živi ruski i srpski narod, bratstvo i jedinstvo ruskog i srpskog naroda, da zajednički plovimo u budućnost na osnovu bogate prošlosti istorijske i duhovne i da nas ta prošlost živi i danas dovede našem mirnom jedinom pristaništu. Hvala svima koji su organizovali ovaj skup, da se podsjetimo naše istorije i ne samo da se podsjetimo, nego da znamo kakva nam je istorija, a kad znamo kakva nam je istorija, značimo kakva nam je sadašnjost i kakva nam je budućnost. Hvala organizatorima, svako dobro, dobro što svima vama ovdje. Zahvaljujem vaše svetosti. Na samom početku želim da vam se predstavim. Ja sam Tatjana Batak Petrović i večeras ću vas voditi kroz program zajedno sa mojom mlađom koleginicom Nikolinom Desmond. Dobro večer svima. Draga braće i sestre, pre svega zahvaljujemo se na vašoj podršci i ukazanom poverenju koje ste pokazali vašim večerašnjim dolaskom. Želela bih da pozdravim naše uvažene goste, njegovu svetost patrijarha srpskog gospodina Irineja, preosvećenog vladiku gospodina Dionikija, goste iz Rusije, shi arhimandrita Arsenufija, koji je obzirom na njegovo zdravstveno stanje u nemogućnosti da vam se lično obrati, ali je učinio veliki napor da dođe iz Rusije i večeras da bude sa nama. Zbog velike ljubavi prema Srbiji i srpskom narodu i takođe pozdravljamo njegovog pomoćnika, redaktora zbornika radova, monaha Venjamina, kao i gospođu Natalju. Odeljenja Međunarodnog fonda jedinstva pravoslavnih zemalja. Pozdravljamo i učesnike večerašnjeg programa, predsjednika Pravoslavno-duhovnog prosvetiteljskog centra Duba, Vojislava Despota i naučnog saradnika na Filozofskom fakultetu u Beogradu, doktora Dragoljuba Marijanovića,
Kulturno-umetničko društvo Batajnica, pevača Ljubomira Ljubomana Sijevića i njegov prateći orkestar Serbija, krajiško-mušku pevačku grupu Plitvice, jer ne smemo da zaboravimo naše krajeve. Crkveni dečji hor Orlić, kao i pevačka grupa Ljedinja koja nam je došla iz Šapca. Ja bih sada zamolila gospođu Nataliju Kocev, direktorku Srpskog odeljenja Međunarodnog fonda pravoslavnih zemalja, da nam pročita pozdravno pismo iz administracije Leningradske oblasti. Vaše svetosti, poštovane vladiko, časne oce i svi ljudi, dobri ljudi koji su došli ovde. Mi smo dobili pismo od predsjednika Komiteta za spoljne veze Leningradske oblasti gospodina Minjena. Poštovana gospođo Kocev, po nalogu gubernatora Leningradske oblasti gospodina Drozdenko, zahvaljujem vam za poziv za učešće u prezentaciji zbornika materijala Međunarodne naučno-praktične konferencije Zajedno prosvjekori. Istorija rusko-srpskih kulturnih, duhovnih i političkih veza. Nažalost, zbog zgusnutog rasporeda obaveza administracije Leningradske oblasti za oktobar 2017. godine nismo u mogućnosti da uzmemo učešća u prezentaciji. Administracija Leningradske oblasti visoko ceni vaš rad na čuvanju istorijskih sjećanja na rusko-srpsku mnogostranu saradnju i razvoj daljih uzajamnih veza. I zahvaljujemo za to što činite i radite. Predsjednik Komiteta za spoljne veze Leningradske oblasti, gospodin Minjen. Hvala Natalija za vaše učešće, a sada pozivam prosvećenog vladiku Budimljansko-Nikšićkog gospodina Jonikija da uzme reč. Vaše svetosti, uvaženi oče arhimandrite, časni organizatori, drage braće i sestre, posle ovih blagodatnih riječi njegove svetosti patrijarha Irineja, mislim da je suvišno da ja bilo šta govorim, jer je njegova svetost obuhvatio sve one teme koje su sadržane u ovom zborniku, a ja sam zadužen večeras da kažem nekoliko riječi o ovom zborniku. Dakle, kako da kažemo, velika je radost, pravi je duhovni događaj kada se pojavi knjiga koja ima značaj. Za svega nekoliko mjeseci posle održavanja ove međunarodne naučno-praktične konferencije pojavio se zbornik u dvojezičnom izdanju, ruskom i srpskom. I samo je to dovoljno da čestitam organizatorima, jer se to rijetko događa posle naučnog skupa da se za kratko vrijeme pojavi naučni zbornik sa pojedinih značajnih naučnih skupova. Bilo je slučajeva da se nikada zbornik i ne pojavi. Ovdje su organizatori uložili ogromni napor, preveli sve tekstove i imamo dvojezično izdanje jednog značajnog naučnog skupa. Ovaj zbornik otvorio je dosta tema od naših srednjevekovnih veza, srpskih i ruskih, preko onih veza koje su se polako uspostavljale u doba našeg ropstva po Turcima, koje su za nas značile mnogo, koje su nas održale u nadi
koje su nas hrabrile, krijepile i uz pomoć Rusije dovele do oslobođenja i ujedinjenja cijelog srpskog naroda poslije Prvog svjetskog rata. Naravno, tu prevlađuju teme iz kulture, ali ima dosta tema i iz istorije. Naročito mi je drago što su obrađene pojedine ličnosti iz srpske istorije ili makar djelimično se o njima u ovome zborniku govori. Ukazujem na nekoliko radova koji se dotiču sjajne, izvanredne i kod nas nedovoljno poznate ličnosti velikog ruskog vojskovođe Mihajla Miloradovića, koji je rodom srpskog porijekla Hercegovac od stare ugledne plemićke porodice Miloradovića. O njemu se ovdje govori kako on ratuje. Čitajući ovaj tekst, ja sam nekako se oduševljavao time kako jedan čovjek koji nosi srpsko porijeklo, kako ide u boj za svoju otadžbinu Rusiju. Pošto su njegovi već preko 100 godina već živeli u Rusiji. On ide u boj kao na svečanost. Učenik Suvorova i Kutuzova, vodio je preko 50 bitaka, svaku je dobio, nigdje nije bio ranjen. I na kraju, kao iz nekog romana, čitamo o njemu kako je bio ubijen na ulici od strane pobunjenika. Dobro, to su samo neki detalji naše vekovne, istorijske, kulturne, duhovne, političke veze zaslužuju veliku pažnju i zahvaljujem onima koji su organizovali ovu naučnu konferenciju i naročito onima koji su priredili ovaj zbornik na njihovom velikom trudu i velikoj ljubavi koja je zapravo ugrađena u naše veze u ovim vremenima i koja će moguće mnogo značiti za našu budućnost. Koristim ovu priliku da se zahvalim starcu Guriju i njegovim saradnicima koji ima namjeru i već je dosta na tom planu učinjeno da se podigne jedan hram u blizini Petrograda, posvećen svetom velikomučeniku kosovskom knezu Lazaru za utvrđenje srpsko-ruskih veza. I svakako, ova blagoslovena želja starca Gurija i njegovih duhovnih čada je mnogo ugodna i nadamo se da ćemo imati uskoro priliku da zajedno srpski i ruski arhijereji u dogledno vrijeme posvete taj hram i da se ispuni želja našeg starca Gurija. Amin Bože da. Hvala vam, preosvećeni vladiko. A sada najavila bih crkveni dečiji hor Orlić, koji će nam izvesti kosovski splet, a nakon njih čućete žensku pevačku grupu Kuda Batajnicu sa ruskom pesmom Gavinuška i potom Ljubu Manasijevića sa njegovim pratećim orkestrom Serbija, koji će nam izvesti pesmu Rusija. Thank you.
Hvala našim urednicima, a sada će vam Nikolina predstaviti pravoslavnu
prošlogodišnje aktivnosti centra. Aktivnosti našeg centra ostvaruju se na razne načine, proširenje i upoznavanje bratskih pravoslavnih naroda, kao i drugih naroda sa vrednostima pravoslavne vere i kulture i njihovom značajnošću za savremeni svet i čoveka uopšte. Svoje ciljeve pokušavamo da realizujemo kroz razna predavanja, raznim nastupima, publikacijama, putem medija, izdavanja knjiga i časopisa, kulturnim i umetničkim manifestacijama u Srbiji i inostranstvu, a najpre u Rusiji. Otvaranje škola je još jedan cilj koji u budućnosti nadamo se da ćemo početi da realizujemo po uzoru na pravoslavne gimnazije kakve postoje u Rusiji. Pravoslavno-duhovno-prosvetiteljski centar Ljubav od početka sarađuje sa pravoslavno-prosvetiteljskim centrom pri Hramu svih svetih na Sankt Petersburškoj zemlji, koji je osnovan sa blagoslovom njegovog nastojatelja, Arhimandrita Varsanufija, i za cilj ima prvenstveno delovanje na duhovnom polju i radu na promociji i očuvanju kulturne baštine srpskog naroda. Sve je počelo pre 11 godina, kada je grupa hodočasnika iz Srbije doputovala u Rusiju. Otac Varsanufije pozvao je srpske hodočasnike u goste kod sebe u manastir, koji se nalazi u gradu Kingisep, na obali reke Luge, udaljen 120 km jugozapadno od istorijskog centra u Sankt Peterburgu i 20 km istočno od granice sa Estonijom. Tom prilikom daje čudesan blagoslov Vojislavu Despotu za osnivanje duhovnog pravoslavnog centra u Srbiji. Vojislav je nosio taj blagoslov nekoliko godina, dok nije dobio i blagoslov od velikodostojnika Srpske pravoslavne crkve, mitropolita Crnogorsko-Primorskog, gospodina Amfilohija, koji je u tom periodu menjao bolesnog patrijarha srpskog gospodina Pavla. Nakon toga krenulo se u realizaciju primljenog blagoslova, napravljena je kapela posvećena Svetom Jovanu Bogoslovu i osnovan je pravoslavno-duhovno-prosvetiteljski centar Ljubav, gde se nalazila i Akademija Srpske pravoslavne crkve za umetnost i konservaciju. Danas taj isti prostor koristi versko dobrotvorno starateljstvo za pripremu hrane za sve one kojima je takva pomoć potrebna. Po viđenju oca Varsanufija i po blagoslovu episkopa Gačanskog i Ruškog mitropona, u Kingisepu se podiže prvi dvooltarski hram Svetog Kneza Lazara i Svetog cara Nikolaja II. Romanova. Svetinja će biti u srpsko-vizantijskom stilu po ugledu na Pećku patrijaršiju u čast dvojice vladara, nebeskih pokrovitelja Srbije i Rusije, koji su se odrekli zemaljskog radi carstva nebeskog. Na inicijativu Pravoslavnog centra Ljubav 25. juna 2016. godine u pratnji 84 poklonika iz Srbije na mesto budućeg hrama postavljen je častni krst koji je iste godine u aprilu osvećen na Golgoti. Krstnim hodom krst je prenošen kroz srpske manastire i crkve od Ravanice do Kosova. Na tom mestu gde je krst postavljen doneseno je kamenje sa Svete Gore, Kosova, Ostroga, kao i Smirne i Svete Zemlje. 26. juna, na Dan svih svetih, episkop Mitrofan zajedno sa trojicom srpskih sveštenika služio je liturgiju, nakon čega je osvećen krst i kamen temeljac. Tim povodom u organizaciji Pravoslavno-duhovno-prosvetiteljskog centra Ljubav pripremljena je svečana akademija posvećena Svetom Knezu Lazaru, kao i celovečerni koncert kulturno-umetničkog društva Batajnica i pevača Ljube Manosijevića u Domu kulture u gradu Kingisepu, koji ostavi izuzetne utiske na veliki broj posetilaca, gde se osetila atmosfera zajedništva i duhovno-kulturno prožimanje dva bratska naroda. Svi ovi događaji postali su polazna tačka u ideji sprovođenja Dana srpske kulture u Leningradskoj oblasti.
sada pozivamo gospodina Vojislava Despota, predsjednika Pravoslavno-duhovno-prosvetiteljskog centra Ljubav, da kaže neku reč. Vaša svetost, preosvećeni vladiko i unike, uvaženi građani, draga braćo i sestre, pomaže Bogu. Pomaže Bogu. Na samom početku želim da vas, da vam se zahvalim na vašem dolasku i podršku koji ste nam pružili ove večer. Posebnu zahvalnost odajem odsutnosti Nukiju za njegovu veliku žrtvu i ljubav koja je pokazao svojim dolaskom iz Rusije usprkos njegovom zdravstvenom stanju. Ovim otac Vasinufije pokazuje koliko voli Srbiju i srpski narod. Zahvaljujem se večerašnjim učesnicima programa koji smo iza leđa. Ne bih mnogo govorio o ome već što je rečeno. Dovoljno rekao njegova svetost i biskup i preosvećeni vladika Dionikije. Samo bih pozvao ovaj narod i ljude da znamo da nas gradi hram u Rusiji, posvećam našem svetitelju, svetom knezu Lazaru i caru Nikolaju II. I pozivam vas da svi skupa učestvujemo u izgradnji i završetku tog hrama. Hvala vam. Zahvaljujemo se Vojislavu Despotu, a sada bih pozvala Tanju Batak Petrović da nam predstavi ovogodišnje aktivnosti koje su se odvijale u Rusiji, to je da nam kaže nešto više o danima srpske kulture u Leningradskoj oblasti. Narodnih odnosa Andrej Minjin i predsjednica Komiteta unutrašnjih poslova Lira Burak.
Tom prilikom je postavljena izložba dokumenta iz Arhiva Srpske pravoslavne crkve, zahvaljujući Radovanu Filipoviću, direktoru Arhiva Srpske pravoslavne crkve. 27. juna, okrugli sto u Gačini je održan, a u kulturno-umetničkom programu nastupio Ljubav Manastirić sa ansamblom Serbija. 28. juna na Vidovdan u Kingesepu, ovde vidite liturgiju, održana je sveta liturgija i služili su episkop Gačinski i Nuški gospodin Mitrofan, episkop Budimljansko-Nikšićki gospodin Joannikije, kao i srpsko i rusko sveštenstvo. Po završetku svete liturgije sečeni su kolači, koji su doneseni iz Srbije i za osveštano žito po srpskim običajima. Posle čega je upriličena trpeza ljubavi. U večernim satima održan je koncert u Domu kulture koji je izazvao veliko interesovanje građana i izmamio osjećanje bliskosti ruskog i srpskog naroda. Tu je jedno bio i završni događaj kojim su zatvoreni dani srpske kulture u Leningradskoj oblasti za ovu 2017. godinu. Sada pozivam redaktora zbornika Radova večerašnje knjige, monaha Venjanina, kao i gospodina Dragoljuba Marjanovića, naučnog saradnika na Filozofskom fakultetu u Beogradu, koji će vas pobliže upoznati sa knjigom koju vam večeras predstavljamo. Prevodi Ivana Vidović. I to je stvarno praznik, veliki događaj izdanjeva male knjige koja je izašla u malom tiražu, 500 primjeraka. Konečno, to je ne prvo i ne poslednje izdanje, posvećeno rusko-srpskim svjetom. Naravno, to nije prvo i poslednje izdanje ove knjige, koje je posvećeno istoriji veze između Srbije i Rusije. To izdanje osobeno dorogo tem, što ono является результатом большого и долгого сотрудничества
русских и сербов. Ali ovo izdanje ima veliki značaj zato što je on rezultat velike saradnje između Srba i Rusa. I mi vidimo što ideja koja je prinadležala Arhimandritu Guriju o sazdanju duhovno-posvetiteljskog centra одновременно в Белграде, в Индисепе, как единого целого. И видим, да, је то плод великог заедничког рада Руси и Срба и да је то идеја Архимандрита Гурија о основању единственог руског српског духовно-просветителског центра који се налази у Београду и Кингисепу. Заедно у Београду и Кингисепу. Уже приносит свои результаты, свои плоды. И доносит свои результаты, свои плоды. И мы видим, что это впервые проведенные на государственном уровне Дни сербской культуры в Ленинградской области. Это конференция, посвященная русско-сербской культуре. Духовно-политическим связям, и это божественная литургия на месте будущего храма, на видах дат, которую провели два архиерея, гатчинский епископ Митрофан и земляцкий кирпичический епископ господин Иоаннин, который был сегодня здесь. То есть первый путь, да, на державном нивоу одржани Дани сербской культуры в Ленинградской области, конференция и божественная литургия на Видовдан, koji su održali episkop Gačanski Mitrofan i episkop Budimljansko-Nikšićki Joannikije. Поэтому в этом сборнике нам хотелось отразить не только результаты конференции, но и запечатлеть для будущего Дни сербской культуры в Ленинградской области. Здесь вы можете увидеть фотографии и культурные программы, выступления группы Сербия, Любомира Мотосевича и Майи Алексич, певицы в Бесеке, в Гатчине и в Петербурге, а также божественные литургии в Бесеке на Вижу Даму. Ovde smo hteli da pokažemo različite slike za ove konferencije, zatim sa liturgije, sa Vidovdana, to sve možete videti u ovoj knjizi. Samo ideje začeti prve dni сербской культуры в Ленинградской области с конференции принадлежит доктору Драгомиру Марьяновичу, который здесь сегодня присутствует. Самая идея, да, започну Дани сербской культуры в Ленинградской области, припада доктору Драголюбу Марьяновичу, который присутствует. Он же провел большую работу по поиску сербских ученых, участников конференции, фактически являясь представителем комитета в Сербии. Он се потрудил да пронаће српске научнике који би учествовали на конференции, заправо исполњајући улогу координатора организационног комитета у Србији. В результате на конференции прозвучало 19 докладов, 19 сообщений. Као резултат тога, на конференции се излагало и ушло у зборник 19 радова. 10 сербских, в том числе и из Черногории, и Республики Сербской. 10 сербских. Между ними научника из Черной Горы и Республики Сербской и 9 русских. Не всем участникам из Сербии удалось из-за финансовых проблем доехать до Петербурга, но на конференции прозвучали все доклады, и все они были опубликованы. Zbog financijskih problema nisu svi učesnici iz Srbije mogli da dođu, ali svi radovi su bili pročitani i ušli su u zbornik. Takže konferenciju ukrasila vistavka dokumenta iz arhiva Srpske pravoslavne crkve. Takođe konferenciju ukrasila izložba iz Srpske pravoslavne crkve. И вы должны поблагодарить директора архива, господина Радована Сидоровича, за большую работу, проведенную. И желаем да захвалимо директору архива Сербской православной церкви, господину Радовану Филипповичу, за него рад. За подготовку этой выставки. И выставка экспонировалась во время проведения конференции в Доме дружбы Ленинградской области в Петербурге. А в будущем будет передана на филологическую
факультет Санкт-Петербургского государственного университета для постоянного экспонирования. Izložba je bila postavljena u Domu prijateljstva Leningradske oblasti za vreme rada konferencije, a u budućnosti će biti predata Filološkom fakultetu Sankt-Peterburškog univerziteta. I takođe nam hotelось разместить хотя бы некоторые документы, которые, возможно, впервые публикуются в нашем сборнике. U zborniku smo uspeli da rasporedimo najinteresantnija po našem mišljenju dokumenta od onih koja su predstavljena na izložbi. И здесь вы увидите 20 представленных на выставке документов архива Православной Церкви. Ovde možete da vidite 20 dokumenata архива Православной Церкви. Изначально у нас была идея сделать двуязычный сборник, чтобы были все материалы и как на русском, так и на сербском языке. Prvobitno smo planirali da sve materijale prevedemo na dva jezika, ruski i srpski. И хотя не было технических проблем, было финансирование необходимо для этого, но переводчикам и корректорам пришлось очень напряженно поработать, чтобы сделать качественные переводы всех докладов русских на сербских и сербских на русский в очень короткие сжатые сроки. Uspeli smo da prevedemo, iako je bilo potrebno dosta prevodilačkih i korektorskih napora, zato što je bilo potrebno napraviti kvalitetne prevode svih radova, sa srpskog na ruski i sa ruskog na srpski, u veoma kratkim rokovima. Takođe, treba spomenuti i pohvaliti sotrudnika odela retkih rukopisa Rusijske nacionalne biblioteke u Peterburgu, Žanu Ljepšinu. Neophodno je spomenuti takođe zahvaliti saradniku odeljenja za retke rukopise Ruske narodne biblioteke u Sankt-Peterburgu Žani Levšine. Ona podgotovila выставку специально для нашей конференции из собрания редких сербских рукописей, которые в библиотеке насчитываются около 300. Ona je specijalno za učesnike konferencije pripremila izložbu srpskih rukopisa koji su veoma retki i kojih ima svega 300. I na drugi dan, 27. juna, ona specijalno za učesnike konferencije privela ekskurziju po ovoj izložbi. I sledećeg dana, 27. juna, ona je sprovela ekskurziju kroz Rusku narodnu biblioteku za učesnike. Хочется с благодарностью назвать именно тех, благодаря которым была проведена конференция и издана эта книга, но которые не смогли сегодня принять участие в нашем празднике. Желаем, да, со захвалностью наброем имена оних, кои не могут да присутствуют овде, али, захвалюючи коим се одржала конференция и появилось ово издание. Это Лира Бурак, начальник комитета по местному самоуправлению и межконфессиональным отношениям Ленинградской области, i sotrudnike komiteta Andrije Društjukov i Vadim Havajlo. To je Lira Viktorovna Burak, načelnik Komiteta lokalne samouprave, međunarodnih i međuverskih odnosa Leningradske oblasti i saradnik komiteta Andrej Društjukov i Vadim Havajlo. Irina Gučkova, preparavatelj filologičkog fakulteta Sankt-Peterburgskog государственного университета. Она же была секретарем оргкомитета, провела очень большую работу по подготовке конференции, по связям со всеми участниками. И она же была и переводчиком как на конференции, так и при издании. Ирина Гучкова, профессор на филологическом факультете Санкт-Петербургского государственного университета, секретарь организационного комитета, и она также и переводилец. Ирина Усенко, президент благотворительного фонда «Северная Пальмира» и сотрудник фонда Ольга Вдовиченко. Ирина Усенко, председник гуманитарного фонда «Северная Пальмира» и соратник фонда Ольга Вдовиченко. На которых лежала вся кропотливая техническая работа по организации как конференции, так и дней сербской культуры. На нема е лежал сав технический посел конференции. Александра Прима, переводчик. Александра Прима, преводилец. Драгана Драгулич Прима, ее мама, модератор конференции и переводчик. Драгана Драгулич Прима, ньена майка, модератор конференции и преводилец. А также Надежда Кондратюк, Валентина Тисленко, Анжела Левкина и другие, каждый из которых внес свой вклад в издание сборника. А также Надежда Кондратюк, Валентина Тисленко, Анжела
Ljepkina i drugi, od kojih je svako dao svoj doprinos u izdavanju zbornika. I, конечно, мы должны поблагодарить правительство Ленинградской области, которое в год 90-летия области и, соответственно, большой напряженности по финансам, там много денег ушло на празднование, они нашли все-таки средства для того, чтобы из бюджета провести конференцию и издать. I naravno, moramo da zahvalimo vladi Leningradske oblasti za to što su te godine kada je proslavljena 90-godišnjica oblasti bila izdvojena budžetna sredstva za održavanje konferencije i izdavanje zbornika. Mi nadijem se što etat zbornik ne toliko obraćaje naše vnimanje k istoriju ruskosjetske svijaze, no takže i nosi svoj vklad u ovu istoriju. Želimo da kažemo da zbornik kao i sama konferencija ne samo da usmeravaju naš pogled na prošlost, na istoriju rusko-srpskih mnogovekovnih veza, nego ispisuju svoju novu stranicu u istoriji tih veza. Поэтому мы с надеждой и оптимизмом глядим в будущее и мечтаем о том, чтобы такие десятки культуры проводились в России ежегодно. I zato mi gledamo u budućnost i nadamo se da će takvi događaji da se održavaju jedan put godišnje. Privlikaju se više i više učesnika za to što bi dijalog među djetima kulture, pisateljima, učenima prodavljao. I nadamo se maštamo realizaciji projekta kao jednogodišnjem održavanju, produžavanju dijaloga naučnika i umetnika. Mi mečtajemo o organizaciji provedenja vajbrnih фестивалей «Душа славянская». Мы маштамо реализации održavanju фольклорного фестиваля «Душа славянская». Конечно, мы надеемся, что совместными усилиями русских и сербов будет построен храм Лазаря Косовского с пределом царю Николаю. Это сокровенно и несказуемо важно происходило и в прошлом, и в этом году. Нечто неизрецимо важно совершало у Кингисеппу прошлое и ове године. Когда ночью перед литургией на Ведердан мы с Татьяной Батак и с братом Йобаном перебирали пшеницу, жито, готовили жито для славы князя Лазаря. Когда мы с Татьяной Батак ночь перед литургией и братом Йобаном правили жито за литью, за славу царя Лазаря. Когда многие зрители на концертах Батая и Светомира Моисеевича плакали, Kada su mnogi gledalci plakali za vreme koncerata, происходило настоящее единение наших душ, наших русских и сербских душ. Dešavalo se pravo ujedinjenje naših duša, naših srpskih i ruskih duša. I pravilnije u budućem bilo bi nazvati te встречи не сербской культуры в Ленинградской области, а дни сербского народа в России, дни души сербского народа в России. Хвала! I pravilnije naš projekat ne Dani srpske kulture u Leningradskoj oblasti, već Dani srpskog naroda u Rusiji, Dani duše srpskog naroda u Rusiji. Hvala. Da budem jedan od učesnika svih ovih događaja koji su do sada bili predstavljeni. Dakle, ne samo naučne konferencije prošle godine, nego i pretprošle godine u tom velikom podvigu donošenja časnog krsta iz Jerusalima i Srbije u Rusiju i početka izgradnje tog velikog, rekao bih, zavetnog hrama srpskog i ruskog naroda na ruskoj zemlji, posvećenom svetom knezu Lazaru. I čini mi se da nekako koliko god mi govorili ovde večeras, ne postoje te reči koje mogu da izraze iskustva duhovno onih ljudi koji su tamo bili, a da će Bog da što više naših ljudi, Srba i Srbije, u budućim godinama uzme učešće u Rusiji, u Leningradskoj oblasti, u Kingisepu, u izgradnji tog hrama, i ne samo hrama, nego i u izgradnji tog zajedništva blagoslovenog između Rusa i Srba,
što bi u principu i hram trebao da radi u pravoslavnom hrišćanskom kontekstu, dakle da sjedinjuje ljude i da ih sjedinjuje dakle, u zajednici sa Bogom. Kao nekome koji je nekada dao inicijalnu ideju za organizaciju te konferencije koja je održana ove godine u Rusiji, pripala mi je opet odgovornost da na jedan malo konkretni način predstavim ove radove koji su pomenuti u zborniku. Zbornik je štampan, dakle, u dvojezičkom izdanju, kao što ste čuli, sa radovima koji su publikovani na ruskom i na srpskom jeziku. U njemu se nalazi ukupno 19 naučnih radova i izbor dokumenata Arhiva Srpske pravoslavne crkve koji ilustruju mnogo toga o čemu se u ovim radovima govori, pre svega jedinstvo i uzajemne veze Srba i Rusa kroz istoriju. Hronološki gledano rusko-srpske veze u ovom zborniku predstavljene su od srednjeg veka sve do savremenog doba. Vizantijska kultura, pisane reči, njena istorija i hronike koje su objašnjavale ne samo prosto istoriju, već koje su istoriju ljudskog roda od Adama stavljale u hrišćanski kontekst posvećen istoriji izabranog naroda Novog Izraelja, uticala je da Srbi i Rusi usvajanjem ovih obrazaca uđu u krug vizantijske civilizacije, u hrišćansku ekumenu, u okviru koje će dati svoje posebne originalne kulturne doprinose, ali u mnogome i zajednički doprinos koji će služiti kao spona dva naroda u dugačkom trajanju njihovih istorija sve do naših dana. U radu grupe srpsko-ruskih autora sa Sankt-Peterburške državne konzervatorije Nikole Rimski-Korsakov analizirana je recepcija srpske bogoslužbene poezije iz srednjeg veka, a koja se nalazi zapisana u starim ruskim muzičkim rukopisima. Tu se pre svega izdvajaju službe Srbima svetiteljima poput Svetog Save, Svetih kraljeva Milutina i Stefana Dečanskog, ali i Svetog Kneza Lazara. Možda najznačajniji domet ovog rada predstavlja zaključak da su ugled i svetost srpskih vladara i arhijepiskopa nadilazili ruske državne okvire srednjovekovne Srbije i da su se prostirali daleko na istoku i u samoj ruskoj državi, gde su se njihove službe prevodile i koristile u bogoslužbenom životu Ruske crkve. U radu srpsko-ruske relacije u prošlosti i danas etnološko-antropološki osvrt na pojedine ideje i probleme sa naglaskom na duhovnoj sferi, naučni savjetnik Etnološkog instituta Srpske akademije nauke i umjetnosti dr. Ivica Todorović izdvojio nekoliko važnih elemenata. To je najpre značaj i važnost srpsko-ruskih odnosa i srpskog ugla. Ivica Todorović zaključuje da opstanak i prosperitet Srbije zavise prvenstveno od Rusije, sa čijim narodom Srbi dele istovetne religijske i etnogenetske obrasce, ali i mitske predstave o prošlosti, kao i eschatološke zavetne projekcije budućnosti. Autor dalje izvodi zaključak da su srpsko-ruske idejne istorijske veze u inicijalnom smislu bile odgovorne za nastanak pravoslavno-slovenske civilizacije, zasnovane na pravoslavnom hrišćanstvu, o čemu on u svojem radu pruža obilje primjera. Ostojeći nogom idejnom tragu, treba pomenuti dva rada koji na praktičan način dodatno objašnjavaju prethodno iznesene postavke. Najpre, u radu znamenite Srbi pod štitom Svetog Aleksandra Nevskog, njegovo preosveštenstvo episkopo-divljansko-nikšićke gospodine Ionikije, počinje svoje izlaganje za pažnjom da je pravoslavna vera kod Srba i Rusa izražavala srodne mentalitete i patriotizam koji je bio oplemenjen zavetnim opredeljenjem za carstvo nebesko. Kao episkopo-divljansko-nikšićki vladika Ionikije dalje svedoči o životu, o živom prisustvu svetiteljskog kulta Aleksandra Nevskog u povremenoj mu eparhiji, gde čitavo pleme Vasiljevića kao svog pokrovitelja proslavlja upravo ovog ruskog svetog kneza još od prve polovine 17. veka i srpske borbe za slobodu od turskog jarma. Specifičan istorijski položaj srpskih zemalja posle pada srednjovekovne srpske države pod tursko ropstvo uslovilo je jače okretanje srpskih svetovnih i duhovnih elita ka ruskoj carevini kao pokrovitelju porobljenih balkanskih hrišćana koji su se borili za slobodu uz pomoć Rusije. Mitropolit crnogorski Vasilije Petrović, patrijarh Vasilije Jovanović, igumanostroški Nikodim samo su neke od ličnosti koje je vladika Ionikije u svojem radu analizirao u kontekstu rusko-srpskih veza. Mnogostrukost kulturnih i duhovnih veze srpskog naroda iz Crne Gore i Ruske crkve i države dodatno analizirane u radu blagosloveno prisustvo Rusije u Srpskoj crkvi i srpskom narodu u Crnoj Gori, koji je dao profesor Cetinske bogoslovije magistar Aleksandar Vujović. On je predstavio jednu izuzetno bogatu i dugotrajnu istoriju veza i odnosa Srba, Crne Gore i Rusije, koje se najbolje saživaju u zavetu Svetog Petra Cetinskog o vernosti, blagočestivoj i hristoljubivoj Rusiji. Istorijske, kulturne, političke i duhovne veze Srba i Rusa tokom 17. i 18. veka posvedočene su često specifičnim dokumentima koji nastaju kao plod tih veze. U radu Sinodik manastira Studenice kao istorijski izvor srpsko-ruskih duhovnih veza
profesorka Maja Anđelković je prikazala kako se razvija odnos između bratstva jednog od najstarijih srpskih manastira srednjeg veka, Studenice, i ruske carske kuće i njene aristokratije, kao i arhijereja i patrijaraha Ruske crkve, koji su materijalno pomagali ovaj srpski manastir i kao ktitori bili upisivani u manastirski sinodik. Autorka polazi od činjenice da su početkom modernog doba Rusi uveliko smatrali svojim duhovnim nasleđem domete srpskog srednjevekovnog svetiteljstva i crkveno-građanskog zakonodavstva, oličenog u svetiteljima poput Save, Simeona Mirotočivog, kneza Lazara i svetosavskog Nomokanona, te da su se veze između srpskih monaha manastira Studenice i ruskih svetovnih i duhovnih dostojanstvenika odvijali u atmosferi uzajamnog poznavanja i uvažavanja. Vezom Srpske kraljevske kuće Karađorđevića i Ruske carske kuće Romanovih bavila se Ljudmila Kuzmičeva u svom radu Odnosi Srpske kraljevske dinastije Karađorđevića sa imperatorskom dinastijom Romanovih u oči Prvog svjetskog rata. Kroz zasnivanje rodbinskih veza između dve vladarske kuće, pri čemu je udaja Jelene Karađorđević, ćerke kralja Petra I, za Jovana Konstantinovića Romanova, unuka cara Nikolaja I, u centru pažnje, autorka je uspešno rekonstruisala manje poznatu istoriju rusko-srpskih vladarskih veza u osvit Prvog svjetskog rata, i to kroz prizmu lične istorije i tragične sudbine jedne srpske princeze, koja je bračnim i ličnim vezama bila vezana za Rusiju i dom Romanovih. Nadovezujući se na ove rade, treba pomenuti naslov Spomen mesta posvećena ruskim vojnicima Velikog rata u savremenoj Grčkoj, Makedoniji i Srbiji, autora Evgenija Poloskova. U ovom radu autor je obradio kulturu sećanja koja se na Balkanu, u Grčkoj, Makedoniji i Srbiji odražava u vezi ruskog učešća u Prvom svjetskom ratu i posebno ruskim vojničkim grobljima na ovim prostorima, ističući da obnavljanje ovih nekropola svedoči ne samo o prošlim vezama, već i o grobljima poginulih vojnika kao svojevrstnom zalogu i zavetu budućih veza i saradnje dva naroda. Zajedničke ratničke tradicije, ideali hrabrosti i patriotizma i požrtvovanosti za svoju otadžbinu i njenu slobodu obrađeni su kroz pogled na mesto Parijaktara u srpskoj i ruskoj istoriji. U ovom radu doktorant Nemanja Dević sa Filozofskog fakulteta u Beogradu uspeo je da uoči jednu značajnu komponentu iz istorije srpskih i ruskih ratova za slobodu i oslobođenje. Budući da je vojna zastava simbol pripadnosti, časti i borbenog jedinstva svake jedinice koja je nosi, autor je analizirao raznovrsnu izvornu građu i narodnu tradiciju kod Srba i Rusa, upoređujući njihovu poruku i značenje, zaključujući da su isti ideali nadahnjivali srpske i ruske ratnike u njihovim borbama za krst časti i slobodu zlatnu u srpskoj definiciji zaveta, odnosno za cara i otečestvo, što bi bila ruska definicija istog zaveta. Oktobarska revolucija, međutim, donela je prekid sa prethodnim ratničkim tradicijama negovanim u ruskoj carskoj vojsci, a novi ruski heroji stasavali su po drugačiji vojnički znamenje. Ovaj pregled radova publikovanih u zborniku Zajedno pred vekove završit ćemo pomenom interesantnog rada Irine Gučkove, pisma Sina Milutinovića Sarajevije o putovanju u Rusiju 1846. godine. Autorka je u ovom radu dala pregled 10 pisama objavljenih u srpskim novinama 1847. u kojima je srpski pesnik opisao svoje putovanje u Rusiju. U tim pismima mogu se naći Sarajevije na zapažanja ruskim gradovima kroz koje je prošao, kao što su Kijev, Moskva i Sankt Petersburg. U ovim pismima nalazi se čitav niz portreta savremenih Srba koji su u različitim okolnostima živeli u Rusiji, kao i značajnih ruskih i ukrajinskih naučnika i književnika sa kojima je srpski pesnik dolazio u dodir. Autorka zaključuje da su ova pisma važan izvor za rekonstrukciju tadašnjeg ruskog društva i uopšte života, intelektualnog života u Rusiji polovinom 19. veka, koje su dat očima jednog Srbina koji je kao stranac imao potrebnu distancu do pojavama kojima piše u svojim pismima govori na objektivan način. Budući da smo večeras ograničeni sa vremenom, a da u zborniku ukupno ima 19 naučnih radova, nismo mogućnosti da predstavimo svih 19 štampanih u zborniku, ipak na kraju pomenut ćemo ostatak radova i njihove naslove kako bi se bar tim putem publika upoznala sa njihovim načelnim sadržajnim pitanjima kojima su se njihovi autori bavili. To su radovi Značaj pisama srpskih prvaka za crkveno-školsku autonomiju u Bosni i Hercegovini upućenog ruskom caru 1902. godine, docenta doktora Boška Brankovića Univerziteta u Banja Luci iz Republike Srpske, zatim Srpska pravoslavna crkva i glad u Sovjetskom savezu od 1921. do 1923. godine magistra Radovana Pilipovića, direktora arhiva Srpske pravoslavne crkve, zatim rad Mihajl Andrejević Miloradović u vojnoj i državnoj službi u carskoj Rusiji Dragane Drakulić Prime, srpski faktor u unutrašnjoj politici SFRJ i sovjetsko-jugoslovenskim odnosima 60. godina 20. veka, slučaj Aleksandra Rankovića iz 1966. godine, Anatolija Anikijeva. Zatim država i crkva u Srbiji i Rusiji,
govor pravne tradicije doktora Nikole Demonje, savremena revitalizacija religije i crkve u Srbiji i Rusiji doktora Mirka Blagojevića, rusizmi u srpskom jeziku kao svedočanstvo svestranih veza između dva naroda Irine Ivanove i spomen izdanje o uzajamnom obogaćenju srpske i ruske kulture Mihajla Študinara. Na kraju, bogatstvo tema koje su obrađene u ovom zborniku neizbrisane predstavlja konačan pogled na rusko-srpske veze kroz istoriju. Zato bih zaključio da ovim zbornikom zapravo počinje jedna nova etapa naše saradnje i budućih istraživanja bogatog nasleđa srpskog i ruskog naroda i njihovih uzajamnih veza. I nadamo se da će postati zalog budućeg jedinstva u svim onim stvarima koje su nas i u prošlosti sjedinjavale. Hvala. Ako želite da dođete do ove knjige, to jest do zbornika radova, možete se obratiti na e-mail adresu pravoslavno-duhovno-prosvetiteljskog centra Ljubav pdpcljubav@gmail.com. Večerašnje druženje završavamo sa kulturno-umetničkim programom koji će nam izvesti ženska pevačka grupa Jefimija sa pesmama Rasti moj zeleni bore i Sini jarko sunce sa Kosova. Zatim Ljuba Manasijević i orkestar Serbija sa pesmom Moj Kosovo, Kosovo, pesmom koja je prešla granice Srbije i izvode mnoge grupe i pojedinci. Zatim ide krajiška grupa Plitvice sa pesmama na bas sa područja Krajine. A nakon njih završavamo program sa kulturno-umetničkim društvom Batajnica koji su nas pratili prošle godine u našem odlasku u Rusiju i tamo se nama sarađivali i pokazali sve naše umeće kulturno za koje su Rusi ove godine rekli da nam je folklor zaista najbolji. A oni će nam izvesti igre iz okoline Gnjilana, nakon toga ja bih zamolila sve vas prisutne da nakon kulturno-umetničkog programa koji će izvesti svi oni koje smo večeras nabrojali. Pozivamo vas da svi zajedno otpevamo himnu Svetom Savi. Ujedno vas sve pozdravljamo. Podržali ste nas zaista i veliki odziv je, vidim, prisutan i puno vam hvala na večerašnjem druženju. Rasti, rasti moj zemlje.
Kad kazuješ, mori kad.